Dobar dan i dobrodošli, moje ime je Pavle, vi gledate kanal Fragrance Trip. Danas ćemo pričati o jednom jako popularnom parfemu trenutno. To jeste Versace Dylan Blue. Ovdje pričamo samo o parfemima. Ukoliko ste novi, kliknite subscribe, bacite like i bez daljeg odugovlačenja da pređemo na recenziju. Note ovog parfema su grapefruit, list smokve, bergamot i vodene note, ISO super, ambroxen, list ljubičice, papirus, pačuli, biber, mošus, tamjan, tonka i šafran. A sada sa nota prelazimo na miris ovog parfema. Miriše kao karakterističan plavi parfem. Šta znači to plavi parfem? To su ti parfemi koji su fokusirani na sintetičke note. U ovom slučaju ambroxen, ISO i dihydromercinol. Što možete zaključiti odmah kada čitate notni sastav. Cilj svih ovih plavih parfema, kao što je ovaj, kao što je Dior Sauvage, Bleu de Chanel, Prada Carbon, trenutno ih ima gomila, svakog dana niču neki novi. Svrha svih ovih parfema jeste da budu dopadljivi, da se mogu nositi u svakoj prilici i na svim temperaturama i da dobiju komplimente. Sada, ko ne želi parfem koji se može nositi bilo kada, bilo gde, dobijati komplimente i dopasti se svima, pa svako ko želi da se razlikuje od ostalih. Zašto? Zato što, da budem iskren, ni jedan od ovih parfema se nešto preterano ne ističe u masi drugih. Svi mirišu relativno kao neka kupka, neki šampon, nešto čisto i sveže, ali to i jeste ono što ih čini dopadljivim. Ovaj parfem ovdje nije izuzetak, ali zašto sam njega izdvojio od svih ostalih? Zato što ovaj parfem, pored svega toga, ima i neku dubinu. Upravo taj tamjan, ta nota lista ljubičice i papirus odvajaju ovaj parfem od gomile drugih parfema, kao što rekao, Bleu de Chanela, Dior Sauvagea i ostalih. Ukratko, o mirisu: sveže, čisto, a opet jako mračno i kompleksno. Tako da, što se mirisa tiče, od mene neka 8. Ne mogu baš da mu dam 10, mislim da nije toliko poseban i ne ostavlja toliko utiska kao neki drugi parfemi kojima bih dao 10, tako da miris solidna 8. Što se tiče performansi ovog parfema, performanse su odlične, traje ceo dan, projektuje izvanredno, napunite prostoriju sa samo nekoliko sprejeva, tako da performanse definitivno 10. Sama nosivost ovog parfema, ukoliko bih morao da mu dam ocenu, bila bi takođe 10, zato što ovaj parfem realno možete nositi bilo kada, bilo gde, na odelo, na šorci, papuče, zimi, leti, uopšte nije bitno. Ovaj parfem radi na svim temperaturama. U principu miriše kao neki malo skuplji gel za tuširanje, tako da ne vidim kada ne biste mogli da mirišete kao gel za tuširanje. Mislim da ne postoji takva situacija. Tako da, za nosivost definitivno 10. I poslednja stvar, unikatnost. Tu ovaj parfem baš ne otpada, ali to mu je najslabija tačka, rekao bih. Tako da, za unikatnost, ajde neka bude neka 6. Jeste dosta drugačiji od svega ostaloga, ali je ponovo i jako sličan sa puno njih, tako da neka 6 bi bila ok ocena za unikatnost ovog parfema. Tako da, neka prosečna ocena ovog parfema od mene bila bi 9, što znači solidna preporuka od mene za ovaj parfem. Inače, nisam ljubitelj ovog žanra, ali ovaj parfem definitivno vredi posjedovati i rekao bih, ukoliko ćete kupiti samo jedan u ovom stilu, neka to bude ovaj Versace Dylan Blue. To je bilo to za danas. Nadam se da vam se dopalo ono što ste vidjeli. Ukoliko jeste, lupite like, lupite subscribe.
Do sljedećeg viđenja, pozdrav!